ovako na zemlji. Ako kupiš kravu s donatom, to je najbolji kup. Ne, mi znamo. Čekaj, samo sekundu, znamo koji je broj. Ako je dijete, će malo mi je. Mešaci smijeh. To je to, nemamo šta nas mešaci. Ali ima, evo sad ima gledatva u džepu, nemoj to gledati. Da, ne smije se nikoli.